Pa eto, dobila sam titulu, meni su titule u suštini nepotrebne, ali živimo u takvom svetu kada vam svaka nagrada nešto znači. Ovo nije nagrada, ja sam izabrana za dopisnog člana Ruske akademije prirodnih nauka zbog ove teške situacije, ali želim da kažem da je ta akademija u vezi sa evropskim naučnicima. Znači, ja sam izabrana ne iz Srbije, nego iz Francuske, a znaju da sam Srpkinja. Što znači da bez obzira na tragediju u kojoj smo danas, oni koji su mene predložili i birali su oni koji razmišljaju o sutrašnjem svetu, primirja između Evrope i Rusije. Jer je Evo. sada užasna situacija i ja spadam u one evropske državljane, to kažem s ponosom, koji se zalažu da se što pre ovaj tragičan rat završi i da rusofobija nestane. I to je, znači, to više nije svrstavanje na čijoj ste strani, nego je to prosto naša misija da se završi taj grozni rat u kome ginu svaki dan i Rusi i Ukrajinci i to je strašno videti koliko ih pogine. Znači, mi koji smo u Evropi za to da se rat završi, koji nemamo tu agendu naoružavaj, naoružavaj, nego dosta više, dosta, stavi ih da moraju da pregovaraju da se završi rat. Zbog toga mi je drago, jer ja predstavljam one ljude koji se ipak, koji kažu Srbima našima da mi u Evropi takođe imamo prijatelje. I takođe imamo i one koji vole Rusiju i vole ruski narod i kojima je tragično da vide da i Rusi i Ukrajinci ginu. Eto, to je naučna titula, ali to je ujedno i misija mira.